Timočka krajina poznata je po Čučuk stani, Veljku Petroviću i onoj planini Rtanj. Ali nema ko nije čuo za krivovirski sir ili ti ovcu žujku. U tom kraju kažu i te kako je poznata ona priča o lapotu, ali boga mi i o vlaškoj magi. Svake godine, jedan dan pred samu jesen, u Krivoviru sve je na nogama. I sve je to u čas sira i naroda koji je pregrmeo teška vremena i još jednu napornu godinu u ne baš pitomom kraju u koji civilizacija nije previše umešala prste. Na glavnoj ulici se i danas prodaju mekeke, čiji recept je znala i Čučuk stana, a narodno kolo je istorijska pamćenica iz jednog minulog vremena koje se i danas prelistava. Krivovir je prestonica sireva, za mene je sir bogatstvo. A otkud mu taj epitet? Ja dao epitet. Zato što Krivovir datira iz davnina i prepoznatljiv je po krivovirskoj ovci. Krivovirska žuja koja ima specifične kvalitete što se tiče same proizvodnje mleka i proizvodnje sira. Prerada sira je na tradicionalan način. Znači, radi se sa sirilom i sa solju. To je ono što taj sira daje mu poseban kvalitet, normalno i vreme zrenja. Takav jedan sira treba da se nađe na svakoj trpezi u Srbiji. Naš ručak, naš obrok u istočnoj Srbiji ne počinje bez sira. Na stolu je prvo sira, pa so, pa nož i hleba. Sira je naše bogatstvo. Ono što hoćemo ovakvom manifestacijom jeste da i to pokažemo. Hoćemo da svi znaju šta mi to imamo, šta mi to nudimo i šta mi to radimo. Uspevate li u tome? Buka je velika. Ajde da kažemo, zabačeni ovamo. Kažu da je ovo jedina ulica asfaltirana u ovom kraju. Ovo je glavna ulica u Krivoviru. A mi našim angažovanjem pokušavamo i nadam se uspećemo u tome da pokažemo šta je to krivovirski sira, šta je to tradicionalna proizvodnja. Dobro, ali jako je zanimljiv kraj, evo kad pogledamo tamo, ovdje ima i termalnih voda, svega ima ovdje. Pa jeste, Krivovir ima i lepu turističku ponudu. Sadržaj toga jeste i ta naša pećura, to je izvorište crnog timoka. Onda vrelo koje... Imali puta do te pećine? Kako? Ima sve regulisano i taj prostor oko pećure je uređen i vidi se izvorište koje nikad nije presušilo. A je li tačno da ovdje ima vodenica koja melje na toplu vodu? Jeste, imamo i to. To je ta naša vodenica koju uvek pokazujemo našim turistima koji nam dođu i našim gostima koji nam dođu u posjetu. Jeste vodenica potočara koja melje na toplu vodu. Dakle, da li je bolja proja, a? Šta veliš? Pa možda, ali inače se hleba mesi kad je i proja, kad je brašno malo toplo. Znači idemo odmah zagrejano i lako ćemo da ga... Ima li koliko tih ovaca ovde? Pa nažalost, smanjilo se to ono što je bilo nekad ona priča, 10, 15 hiljade komada. Sad je to ispod 1000 komada. Imamo par dobrih odgajivača koji su... i odgajivači te pasmine i za prodaju kao matično stado.
Ono što je... Jel bolja ona ili ona pešterka tamo? Razlika je u pasmini. Pešterska ovca je krupna, visoka, sa većom količinom mleka. Kriovirska ovca je mala, brdska ovca, sitna ovca, sa mnogo malo zahteva. Nije zahtevna, sa mnogo malo ishrane, sa mnogo malo hrane. Što bi rekli, kao koza? Pa... Nije dobro. Kao koza, a ovca je, ali je kao... Da. Nego evo, nisam video nigde odavno da prodaju mekeke. Ajde da te častim ja jednu mekeku. Biću zahvalan. Jeli mekeke, jel su sa sirom, kajmakom ili prazne? One prave, srpske. Srbi nikada nismo imali sa onim drugim. Nego uvek smo imali prazne, a dodavali smo sira, kajmak i sve ove. Ajde za mene i bana po jednu sa... Da. Kajmakom, na primjer. Sa kajmakom, ja, ovim krivovirčkim. Ne, sa kajmakom, sa sirom, valjda. Pa, dobro, ajde, jednu s kajmakom, jednu sa sirom, ajde. Živko Milošević je majstor za mekeke i tvrdi da to nije nimalo lako napraviti. 45 godina sam prošao, sad sam u penziju, pa opet i dalje to radim. I volim taj posao radim. I dalje bi radio, kad bi trebalo naučiti, znat, isto bi to radio. Pa neko bi rekao šta, nije majstorija napraviti mekeke, ali... Sad neki izvode, neki proba svaki. Gde nije maj... Treba iskustvo. Nije sam da praviš mekeke. E, da vidim kako to radiš. Hajde. Ovo tijesto si napravio. Da, pređi gore da se mažeš. Hajde. Da vidimo. Sad će da vidimo. Moraš da razmešliš malo. Slušaj, gledaj. Gledaj, lepota, umo je lepo. Ti me raniš lebom. Dobro, opršit ćeš se. Ne brini. Ne brini. Neće me doprši. Evo, pola. Znači, polako ugrelo ulje, jel? Da, mora da se zagreja. I mora da je zadržim. Ako je pustit će skup, ja je moram da držim ovako. Ako je zadržiš, a će da potone? Neće. Neće on nikako, neko će se skupi ako je pustim. Evo. Ti to znači malo da se ona počne da prži, da, da se ne bi skupila. Ako je pustim, odmah će se skupi. Ako ću, ja ću ti pustiti, evo viš kakve, nema ništa od nju. A ovo ovako ti... Tako. Boga mi vrije uđe. Pa mora, ono ko ne vrije ne može ti prži. Kupuje li narod ovo? Kupuje. Ma, zadovoljni smo od više. Ja prodam do 1000 mekike na vašar. Po evro, 1000 evra. Prebacim 1000 evra. E tako? Pa što prodaje? Ti samo prodaješ. Što? Samo prodaje 100 dinara, ja sam glavni organizator svega, on mi je... Ja slušam kako gazda kaže, sad treba uzradi po njega. Došli, znaš šta, prvi i onda nije bilo lepa organizacija, ali kad morali smo ovdje, je drugačije ovo se izgleda. Pa, znaš kako pompasno izgleda ovo. Ali je fantastično, narod voli ovo, znaš, da više voli. I znači, 1000 mekeka prodaš, 1000 evra... Pa slušaj, više. Kad je vašar dobar. Pa slušaj, uzmemo dve kese pare i idemo kući. Pa odmor, pa sad čekamo drugi vašar. Sad ćemo u Jagodinu, pa ću prija. I hvala Bogu. Ko se zaradi? Ja sam mu to zaradio. Znači, ovde, ovo je zemlja u kojoj sa mekekama može zaraditi. Slušaj, ovaj kru, da. Na svemu, u ovoj zemlji može na svemu, samo radom, radom i radom. I rad je pobedio. Čekaj, radiš? Je li tako? Si ovo si zaradio, ovo si stvorio radom. Što si popularan, je li tako? Skoro sam gledao neku decu, si snimao. Dobar mehaničar, da, gde beš je to, ne znam. Kako radi mali mehanik od gazda, uči da... Ja volim to da gledam. I evo, kod nisam kući pa ne gledam. A ovo, evo. Hvala. Evo ti mene hvališ, ja ću vaše mekeke i to je... Slušaj. Evo izvolite mekeke. Slušaj. Ajmo mekeke, ljudi, ajmo! Evo sam prvo... Ajmo, besplatne mekeke. Ovde to slabija. Ja sam iz Jagu, tam ide mnogo mekike. Vaše, Jagodina najjača sa vaša. Osobito za mekike. A ovo sad, ajde, to će celo tako reći. Ali dobro je, ne smo u gubitak, uvijek je dobro, koliko padne, posidemo na učetu, a je njeti
hvala Bogu, da sam sve u kuće imao ništa, svađao bi se s babu, pa nije tako. Prevrći. Oću, oću, oću. Moraš da okreneš sad to, jel? No, da, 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 da. Šta ćeš sa ti žicama? Majster, pa ti... Op. Sad prevrćaš. Još malo nisu dobro, ali moram još malo sa čekaš. Zaladio si bio zeki. I sa žicama je okrećeš, jel? Odmah sve iz jedan put. Svih šest? Su odmah. I da su 20 na red, ja okrećem. Pogledaj. Op. Evo meki. Pa ti vratim opet, isto najbolje prvi. Zaladio se zeki. Živora Tasić je hroničar. On nam je ovom kraju otkrio još neke zanimljive pojedinosti koje postoje u narodu. Jedna je lapot, nešto što je poslednji put izvršeno pre 40 godina, o čemu postoje dokazi. Lapot je postojao do 73. godine, ja podatke o tome imam. Jedan lapot je bio 65. u selu Majli Izvor. Postoji čak i sudska presuda koja sumnja na lapot, znači nije izričito, gde je snaha ubila sve krve ako su bili u jako dobrim odnosima. I onda je sudija doneo rešenje da je mogući lapot uzrok svega toga. A to znači oni koji ne mogu da rade, koji su suvišni, oni ga baš tako, koji su suvišni u domaćinstvu. Drugi lapot je bio... Pa što, iz kog razloga? Da ne troše hranu? Pa upravo to. U starim vremenima, kad je bilo malo hrane, vršenje da bi se opstalo, da opstanu deca koji će trošiti tu hranu, za razliku od staraca koji troše, a ne mogu ništa da privređuju. Danas to može da bude, recimo, lapot u ime uštede na troškovima. Pa zar ova je eutanazija u svetu što se promoviše? Zar sve ove pojave koje se u svetu događaju, zar nisu to vide lapota, savremenog lapota? Želimo da se oslobodimo ljudi koji ne doprinose, koji su penzioneri. To je lapot. Ali ovo je neki primitivni oblik. A ono je, ovaj sadašnji je... Pa čekaj, to sazna ovaj, zna deda da će da ga obrišu ili... To je običaj, ne, to je običaj, on to prihvata kao normalno. I on se složi sad? On se složi s tim, on odlazi negde. Znači, to je izlapio, to je to? To je to. Znači, on prihvata jer on je svoga oca nekada ubio. Ili svoga dedu. I to je jednostavno prihvaćeno od strane zajednice. I čeka, kako to urade? Čekićem, šta? Urade tako što odvedu starog čoveka van sela i sin mu stavi pogaču na glavu i udari ga tojagom ili čekićem i ubije ga. Ali kako onda sin pere svoju savest? Nisam ga ja ubio, nego te ubio ovaj hleb. A ovo čovek... Pa to vam je ista stvar kao kad pred vodom vojnika stoji čovjek koji se strelja, a samo jedan ima metak u pušci, a ostali imaju ćorke. To je taj psihološki način da se sutra izbegne savest. Tasić je pisao i o vlaškoj magiji za koju tvrdi da postoji i da deluje. Postoji li ta vlaška magija? Vlada tu fama, postoji... Vlada, u svakom selu postoji neko ko se bavi time. Može biti muškarac, može biti žena. Sa vrlo različitim metodama bavljenja. Znači, postoji? Kako da ne, pa postoji. I funkcioniše. I neka ćete vidjeti redove ispred nečije kuće koja se bavi time. Redove ljudi koji čekaju pomoć, znači pozitivnu magiju, čekat će neko i negativnu magiju, znači neko zlo da načini nekome, neku štetu. Znači ima i pozitivno i negativno? Normalno. Može i ovako da te odvali i onako? Može, normalno, zavisi. Sve zavisi šta hoće. Da, ali neke osobe se bavi isključivo pozitivnom magijom, znači dobrim. Neke osobe se bavi isključivo magijom koja nanosi štetu, znači razvod braka, čak i ubistva. Onda impotenciju kod muškaraca, onda recimo... Čoveč, je li to moguće? Kako, zamiranje stoke i mnogo čega drugog. Ma je li to moguće? To je moguće normalno i funkcioniše manje više sa nekom verovatnoćom. Znači jednostavno kao bilo šta drugo. Nije 100%, ali funkcioniše tu i tamo. I sad, znači, nekom muškarcu zaključa tamo muškost i doviđenja. I onda nastaje pakao u braku ili van braka, pa se onda dešavaju različite negativne stvari poput
svađa, ubistava, prebijanje i tako dalje, ali postoje ljudi koji znaju to da odvežu. Postoji primjer iz Homolja. Treba ga naći. Postoji primjer iz Homolja gde je čovek to odvezivao praskom kubure i kažu da funkcioniše. Znači, opali iz kubure i desi nešto u čovekovoj glavi, jer to je stvar u sugestiji. Desi nešto u čovekovoj glavi i onda jednostavno se to razveže i on funkcioniše kao do tada. I Đokica proradi. Pa, recimo. Ipak Krivi Vir zaista ima svoju magiju, a to je prelep krajolik, potočara na toplu vodu i ovcu koja ih je proslavila sa žujkinim sirom.